Dobar dan i dobrodošli u Medija centar stadiona Rajko Mitić na konferenciju pred utakmicu 11. kola Superlige Srbije. Fudbaleri Crvene zvezde sutra od 13 časova gostuju ekipi Zemuna. Tim povodom pred vama je danas šef stručnog štaba Crvene zvezde, gospodin Vladan Milojević, koga ću zamoliti da vam kaže nešto više o svojim očekivanjima od sutrašnje utakmice. Izvolite. Hvala Tanja, dobar dan. Pa evo, utakmica protiv Zemuna pred ovu pauzu koju ćemo imati u svakom slučaju. Evo, po povratku iz Pariza danas ćemo faktički imati ti trening na kome ćemo videti kakva nam je situacija što se tiče igrača koji mogu da konkurišu za tim za sutra. U svakom slučaju, sve reći pohvale za ekipu Zemuna, jer jednostavno ekipa koja je bukvalno onako u smiru i prelaznog roka se formirala sa jako dobrim pojedincima koji su se vratili iz inostranstva i igrača koji imaju internacionalnu karijeru pre svih. Tu mislim na Lukića, Živkovića, Trajkovića koji je poznat takođe i svih ostalih mladih snaga koji imaju i igračima koji dosta toga su dali u Superligi, jedna ekipa koja u svakom slučaju ima dosta kvaliteta i sigurno iz utakmicu podižu svoj neki ritam i formu i u svakom slučaju jedna ekipa koja, onako gledajući ih, jedan jako dobar protivnik i mislim da dosta dobrih stvari mogu da postignu u ovom prvenstvu. U svakom slučaju mi ćemo se pripremiti na najbolji mogući način za tu utakmicu i bez obzira što možda neki igrače nećemo imati, u svakom slučaju imam poverenje u svoje igrače, tako da mislim da ćemo biti spremni za sutrašnji meč. Pa dobro, prvo ne bih se složio sa vama da ima ih upisanih bodova napred. To, u svakom slučaju, pazite, zato i jesi profesionalac i zato su oni profesionalci i jednostavno u svakom slučaju nikom nije prijatno posle izgubljene utakmice, ali u tome ste jači i veći što pre budete uspeli da dignete glavu i da prevaziđete i već ono što je dobro i što je pozitivno u fudbalu, to je da već imate narodnu utakmicu gde jednostavno sve misli morate da imate usmerene ka toj utakmici. Niti ste mogli da od nekih pozitivnih rezultata niti da se puno radujete, niti uopšte da pomislite na tome, tako da i posle izgubljenih utakmica i utakmica koje u svakom slučaju nisu prijatni, niko ne voli poraz, ali u tome jeste veličina profesionalizma i karaktera koji imaju. Ja mislim da, ja verujem u moje igrače i mislim da imaju karakter i mnogo puta su to pokazali, tako da očekujem da karakter pokažu i sutra. Opet malo gledam neke stvari i ono što ću vam reći ja onako kako gledam, ja sam izuzetno ponosan što smo omogućili našim mladim igračima da mogu da se suprotstave sa i u svakom slučaju čestito bi i gospodinu Živkoviću i svim igračima u omladinskom pogonu. Lepo je videti da putujemo istim avionom i da smo zajedno i da oni vide i to je nešto najlepše što može da bude, jer i oni su svetla budućnost Crvene zvezde i od njih očekuju da sutra zauzmu mesto i da nastave sa uspesima i sa rezultatima. To su neke stvari koje sam rekao da sam izuzetno poslana sam na sve to i velika je stvar da igraju sa velikim gigantima kao što su i Paris Saint-Germain i kao što i Napoli i videli smo da, ja smo svi željno onako iščekivali taj rezultat, videli smo da smo odigrali dobru jednu utakmicu, da možda i taj rezultat nije baš ne odslikava onako stanje kao je jeste, ali u svakom slučaju to je za njih veliko iskustvo. Znate, kad kao mladi igrač morate da prođete neke faze, kao igrač morate da igrate, morate da prođete kroz nešto da bi vam se desilo. I normalno je kad je jeste da oni idu po turnirima i tako dalje, ali ovo je jedno takmičenje koje će im značiti mnogo u svojim karijerama i normalno znači će i Crvenoj zvezdi i jako mi je drago zbog toga. Pa Bojač je počeo da trenira, vidjet ćemo kakva je situacija sa njim danas.
Pa jednostavno, ono što je sigurno, to je da nećemo imati Vujadina. Nažalost, obnovio je tu povredu bez obzira na sve to što smo negde bili sigurni da jednostavno postoji taj minimalni rizik koji smo rizikovali, ali u svakom slučaju ono što je dobro, to je ta reprezentativna pauza, tako da očekujemo da će da bude vrlo brzo sa nama. Imamo tu par nekih problema sa igračima, više radi prehlade i virusa koji vladaju, tako da vidjet ćemo kakva je situacija, ali nešto više ćemo da znamo danas, posle današnjeg treninga. Hvala vam.